nebeski utešitelju duše istine, i železje si i sja ispolnjaje, sokroviće blagih i žizni podatelju, pridi se li sad nji i očistini od svakija skverni i spasi blaže duši naša. Gospode Isuse Hriste Bože naš i sveti Jovane Zlatouste, koji dan danas slavimo, blagoslovi ovaj skup u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagoslovi ovo izdanje i Svete Sofije. Da, Svete Sofije, pra Milana Mladenovića, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, blagoslovi i umnoži. Ja bih samo, draga braće i sestre, par reči rekao. Mi smo Srbi, živimo u Srbiji, u srpskim zemljama, ali, nažalost, stavili su nam granice srpskom ustavotvornom državnom narodu, granice koje mi nismo ni hteli i ne zaslužili. Pa zato, draga braće i sestre, samo kratko da kažem, da podignemo veru našu pravoslavnu, da podignemo svetosavlje, da podignemo pravoslavlje, samo mi Srbi, ustavotvorni, državni, pravoslavni narod. I da kažemo pred Gospodom i u Gospodu, i samo do tog kamena, i samo do tog bedema, drzneš li dalje, čučeš gromove, zemlja je ovo Srbina. Amin. Neobavezno, obavezno veče, koju sam vi sa gospodinom Milanom, pravom Milanom, koji je veliki prijatelj našeg udruženja, pripremili već nekoliko nedelja. Gospodin Milan Mladenović je u našu kuću došao pre nekoliko godina. Mene lično kupio je jednu pesmu o carici Milici i onda sam ga ja u stvari zavoleo kao prijatelja. Inače, dođe često kod nas. Moje lično mišljenje o njemu je jedan od retkih ljudi koji je shvatio duboku srpsku istoriju od pre 7-8 hiljada godina i povezao je sa Svetosavljem. Odnosno, on je znači napravio tu vezu. Za razliku od nekih ljudi koji sad stvarno napadaju Svetoga Savu, Nemanjić je i tu našu lozu, da kažemo, koja je okrovila naše srpstvo. Zahvaljujući njemu, čovjeku koji se bori za to, to je nešto poboljšao. Ovo je Srpski kulturni centar, Ćirilica Beograd, mi poslujemo ovde, odnosno ovde smo u ovoj jednoj zgradi 6 godina, a neobavezno, znači, a obavezno smo 4, kao udruženje, kako ja to volim da kažem, upečaćeno pečatom. Ovde se dešavaju samo lepa događanja, mi ne radimo baš tek toliko, znači došao je prav Milan, 8. 9. će doći Trsteničani i ljudi iz bojnika i tako dalje. Ne dešava se svaki put da slobodni strugari dolaze i ovde da kažemo ulepšaju naše veče. Došla me gospođa Danica Užareva iz Novog Sada. Dragica. Dragica iz Beograda. Pa sam ja pitao šta je gospodin Milan stavio u njegove kanape, kaže ona, sad ćemo da vidimo šta je stavio. Tu je gospodin Zoran Stefanović, gospodin Jaćimović i mladi naučnik Danilo Miletić, koji će tek da krene. Veliki strugari i god. Slobodni strugari je pravilan je veliki strug, inače je tvorac strugarstva kao pokreta, a mi smo neke njegove, naša grupa se tako zove, mi smo neke njegove pesme komponovali. Sitna strugarča. Da, mi smo sitna strugarča. Znači prva pesma Oblik tišine. Sveti rastanku, maj gorki tren, vrlo daleki.
ruke čežnje kada se prekrije dušu i u pogled sve kradom prikane važni drtanje i reci krupnom zrnu bola sjaj dubini reci siđi ali daj ponesi bez dan i bez meru daj obliz tišine i u njemu traj. Kada se prekrije dušu i u pogled sne kradom ti kamen vlažni drtanje. Žarno dok srce ledi se u kam proteklih dana vrati maj prav na lice osmeh a u oko plav prenošto dalje zakoračiš sam prenošto dalje zakoračiš sam. Postavlja se pitanje ko vodi ovo večer, izgleda ja moram da predstavim sada mladog arheologa i budućeg iskopitelja duboke istine o našem tlu na kojem živimo, Danila Miletića, koji se sa svoje 22 godine, a već kad sam ga upoznao ima samo 21, već upustio u duboku duboku dubinu, da tu kažem figuru etimologiku, naše pradavnosti na ovome tlu i koji je krenuo da istražuje sve oblike našeg serbijskog postojanja od vajkada, ali i u sadašnjem vremenu i daje njemu reč da započne ovo veče, mladost i pripada mogućnost, ali i početnost. Pre svega, ova knjiga Stari Novi Zavet srpski je najbolja knjiga o srpskom pitanju koju sam ikada pročitao, a pročitao sam ih mnogo. Što se tiče, nju treba svaki pisani Srbin da pročita i da ima svaka srpska kuća. Zašto? Zato što je Stari i Novi Srpski zavet posle pramilanove završne reči uvoda doba slovesnosti i njegovih prevoda Platona, Leibnica i Swedenborga sa starogrečkog, francuskog, latinskog bez jedne strane reči isporučio filozofski pojmovnik, sveukupno pojmoslovlje koje kroz srpski jezik daje odgovore na sva krupnija filozofska pitanja svih vremena. Ova knjiga je dala metodološku i filozofsku podlogu i osnovu za legitimnost svih sadašnjih istraživanja srpske drevnosti i za osnivanje naučne ustanove Zavod za serbijske istraživanja, to je za srbista, s koje će proizaći nova naučna disciplina za srbistika, koju je Pramilan u Parizu zasnivao početkom 80. godina prošlog veka sa Olgom Luković-Pjanović, potom i sa svojim kumom Milićem od Matoša, čudnim slikarem. Stari i Novi Srpski zavet je knjiga na koju se dugo čekalo. Ovo je plod autorove potrage za praiskonom srpskog bića. Već davno 1984. trebalo da se zove doba slovesnosti i bude objavljeno u Beogradskoj prosveti, ali kad je u taj čas njen pisac pao u komunističko ropstvo, pretulo je i uništenje,
Sva sreća, urednik prosvete, Milutin Stanisavac ju je spasio, krijući je u dnu uredničke fioke, rizikujući gubitak posla, progon, zatvor. Tako su bila brozna vremena, kako ih pravilno znači u svom naslovu čuvene knjige Kraj groznog vremena. Ova vizionarska knjiga dotakla se srpske prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Promišljenje i dokučivanje u njoj su pionirska, jer do sada ne samo da ih niko nije otkrio, ni tim je stao na prag. Mogu ga čitati svi, od etnologa, teologa, istoričara, lingvista i filosofa. To ne isključuje i mlade koje traže odgovore na suštinska pitanja svog nacionalnog i sve čovečanskog života. Ta pitanja su srodna trima pitanjima iz naziva slavne Gogenove slike. Ko smo, otkud dolazimo, kuda idemo? Ova knjiga je, po mom skromnom mišljenju, odgovorila na sva tri. Svaka sledeća knjiga koja se bavi sličnim pitanjima moraće da se pozove na nju ovako ili onako, ili to, ili da tapka u mraku. Ukazao bih na najznačajnija poglavlja ove knjige, to su njen drugi deo ka temeljima srpskog identiteta, treći deo, srpski jezik u službi filosofskog mišljenja i peti, Milošta Milojević, između stare i nove vere. Ova tri dela su ključne jer su posebno aktualna u ovom vremenu smutnje. Govore o jeziku, veri, identitetu, bacaju svetlo na istoriju stare srpske vere, o kojoj ne samo malo i nedovoljno, o kojoj se ne samo malo i nedovoljno zna, nego se i svesno otpisuje kao nebitno za određenje istorijskog srpskog identiteta. Poglavlje o Milošu Stamilojeviću, pramilano svetljava, osvetljava misiju i ličnost tog zanemarenog velikana, ne samo kao prohodioca puteva ka višemilenijumskoj srpskoj drevnosti i do njegovog vremena zapamćenoj vetskoj svarožanskoj veri, nego kao i ono koje je potvrdio da su Srbi prvi primili hrišćanstvo dobrovoljno u vreme Hristovih apostola u prvim vekovima hrišćanstva. To je potvrdio arheolog Đorđe Janković opisujući puteve apostola Pavla. Poenta je da se od smutnje napravi bistrina, od bespuća put, kao što je domašaj starog i novog srpskog zaveta ocenila pogovornik Dragoslava Goga Koprivica. Ove činjenice idu u prilog tome, ovo nije gotovo, tek je početak. Ali zašto se ova knjiga zove Stari novi srpski zavet? Ideja zaveta u ovoj knjizi je da se sačuvaju tri zaveta, svarožanski, to je prvi predhrišćanski, i da se veća pažnja posveti staroj srpskoj veri, kosovski, hrišćanski zavet očuvanja teritorija i granica srpske države, i ravnogorski, da se zaštiti narod države Srbije, bilo u njoj ili van nje. Ovi predački zaveti su nam ostavljeni da ih ispunimo i prenesemo dalje na potomke. Što se tiče naizgled nepomirljivog u filozofiji i religiji, autor nudi dva rešenja, to su svetoslovlje i slovesnost, koje treba da nadvlada bezdušnost i bezumnost kartezijanskog racionalizma i sofijanstvo, to jest uvođenje četvrtog lica Božijeg, Sofije ili Slavije, svete, i tako izmiri rascepano hrišćanstvo. Najzgled nepomirljivo, to je zadatak za sva buduća pokolenja koja budu stremila ka izmirenju i postizanju mira kao onom u dubokoj srpskoj preistoriji neolita i mezolita, letonskog vira Starčeve Vinče, mira sa prirodom, Bogom i sobom. Tiče našeg puta u Evropsku uniju, evo šta je o tome pravilno uradio. U govoru tajac pred tajanstvom biće u Luvenu, Belgija 1982. Pesnik i filosof Pramilo Lužice otkrio je srpsku dušu Evrope, ukazavši da je Srbija rodonačelnik i neraskidivi deo evropejstva. Ovo se dešavalo dok je još postojala Evropska ekonomska zajednica, preteča Evropske unije. I kakvu je zaslugu dobio autor? Zatvor je dobio 14 mjeseci u komunističkom rodu. Posle zatvora, progon je nastavio, autora su razvlačili po sudovima, nasilno iseljavali, psihički maltretirali. Zašto ga država progoni? I posle pada komunizma i promjene režima. Pa oni koji su ga progonili kao Jarić i Pasu pravo Evropske unije, kao na livadi, ne znaju za njegov govor u Lovenu. Šta treba da uradi da bi prestao progon i maltretiranje u ovoj zemlji očiglednog bezakonja u kojoj se najbolji ljudi zanemaruju i bacaju u blato, čega se plaši država, sposobnosti, konkurencije ili se plaši dela. Plaši se svega onoga nabrojanog jer ne posjeduje kriterijum da prepozna ono što je vredno i korisno.
sada da čujemo Dragicu Žareru koja je bila ljubazna da se prihvati čitanja od određenih odlomaka iz ove knjige, ona neka sama nešto kaže pre nego što pročita. Zadovoljstvo mi je što mogu da čitam javno nešto što sam više puta čitala iz različitih razloga, nešto zbog uživanja, nešto zbog priređivanja novog izdanja kojem sam bila korektor i lektor, a zapravo najviše zbog učenja, jer čitajući ovu knjigu prosto naučimo, i nehotice naučimo ponešto o sebi. Reč je o dnevničkom zapisu od 30. lipnja 1991. u Semelinom gradu, odnosno Zemlji. Odgovornost za sudbinu predaka i bogova. Osnovno pitanje koje Srbi moraju rešiti nije pitanje budućnosti, nego pitanje prošlosti. Srbi moraju odlučiti hoće li na sebe preuzeti odgovornost da zatisnuleća svoga prisustva u svetu, sve do onih vetskih iskoračenja sačuvanih u njihovim običajima i pamćenju, ili će se ponovo zgužvati u skučeni konak više nego prepolovljenog trajanja, čija teskoba više nego prepolovljuje i domašaj i stanovništvo buduće Srbije. Srbi moraju odlučiti hoće li na sebe preuzeti odgovornost za svoje praoce, sinove drevnog Srbistana, koji su iz svoje davne postojbine na moćnim rekama Sindhije, Indije, umeli da donesu i sačuvaju i sa svojom starosedelačkom podunavskom braćom podele svoje ime i svoju slavu i grad na trorečnom ušću na zovu uspomenom na napuštenu zemlju Sinhidunu. Srbi moraju odlučiti hoće li na sebe preuzeti odgovornost za dalju sudbinu svojih velikih bivših vladara, župana, knezova i kraljeva, čije su podvige i stradanja potonji neha i sinova roda bacili u površ, u prašinu i zaborav, i Tatila, i Strojila, i Vojislava, kao da će obezvređivanjem prethodnika biti veći oni potonji i kao da se skraćivanjem dana ne produžuje i uvećava prostor noći. Srbi najzad moraju odlučiti hoće li na sebe preuzeti odgovornost za one divotne slovenske bogove kojima još uvek bruje nebo, šume, planine i reke, lugovi, klanci, izvori pod stenama, a proterali ih kao divljačne i neuke Svaroga, Svetovida, Stribora, Dažboga i Peruna, duhovnim slovom oblagorođeni, ali i prevratničkom vatrom opustošeni sinovi blage vesti, ipak dovoljno rodoblaženi da bar sasvim ne potamane tragove mnogotisućnih udova koje su presecali. Sada bi mogli Strugačići, moja sitna Strugača, da otpevaju nešto. Teodora. To si Teodora, koja povezuje takođe staru i novu srpsku veru. Teodora je jedna od naših najlepših pesama, tako se mnogi kažu. Da kažem samo jednu reč, da mi je velika čast da se Slobodni Strugari obnavljaju, jer kao i Beatlesi koji su se razilazili, Slobodni Strugari su se ponovo našli, jer ovaj veliki čovek, ovaj veliki kompozitor, vratio se u Slobodno Strugarstvo, Ferdinand Trajković Žuća koja je komponovala mnoge pesme, mnoge moje pesme, strugarske pesme, a koji se sad vratio kao jedan koji je viđen kao najveći gitarista sa tobom. Ti si moje svitanje i sumrak i zora, sedak i magnitanje te odora. Kad taj srce raspinje znoj,
nebesa te, Teodora, najprša mi leptire krilu raznih gora, zbog tebe se umire te. Leptire krilu raznih gora, zbog tebe se umire te. Iako je nigde niko ne može čuti zbog nekakve čudne i neobične blokade ovog režima prema svemu što sam ja radio kroz život, pa od toga stradaju ovi divni i veliki muzičari koji pevaju moje pesme, ali će se to nadamo se uskoro i promeniti, pa će svi sa radošću slušati naše pesme. E sada, pre nego što svoju reč kažu dvojica sjajnih istraživača i borca za srpski identitet i za srpsku i prošlost i budućnost i dolaznost, ipak bih volao da još jednom čujemo da Dragicu Žarevnu, koja će kazati sada moj govor na odru, odnosno na otvorenom grobu Milića od Mačve, sa kojim sam ja, sa Olgom Luković-Pjanović, sanjao o tome da jednog dana se stvori srpska država koja će biti zavod za serbijske istraživanje. Cela srpska država koja treba da se stvori naspram ovih sadašnjih tuđinskih plaćenika koji nam sišu krv i koji sprovode sravne naume protiv čovečanstva kao uništenju srpskog roda. Mi smo tada zamislili za srbistiku i naš znači zavod za srbijske istraživanja koji će biti buduća srpska država. I zato sam se ja pravo Milan dva puta kandidovao za predsjednika Srbije. Ne bih li srpsku državu pretvorio u taj zavod za srbijske istraživanja? Da bismo mi, znači sa celokupnim srbijskim neću da kažem stvarno reći potencijalom, nego da je kažem sa sve mogućstvenošću kojom raspolažemo, došli do toga da prikažemo da smo mi u osnovi našeg indo-serbijskog, vedskog zajedništva koje se sada razvrgava i ništa, o čemu će ovi divni vitezovi govoriti posle. Ali sada želim da dam predgovor u stvari za njihov govor time
što ćete svi zajedno čuti taj govor nad odrom otvorenim pred, dok je Milićev kovčeg stajao pred rakom, pra Milan je održao ovaj govor koji ćete sada čuti i koji je zapravo vaskrsni nagoveštaj onoga što se nama, Srbima, ima desiti, zašto smo mi živali, neki umirali, nema Milića, nema Olge, ali ja sam još uvijek tu. I tu je otac Aleksandar koji je u ime hrišćanske crkve, onaj koji je prvi raspoznao da je potrebno da današnja hrišćanska crkva prizna i vaskrsne našu najkadašnju srpsku vedsku, prahrišćansku, praserbijsku veru. E, taj govor ćemo sad čuti. Inače, ova knjiga je na više načina vezana sa Mačvom, za Mačvu, ne samo po ovom govoru koji ću pročitati, već i po tome što je ona izdanje udruženja Miloš Milojević, na što je cijela Mačva ponosna. A i Dragica Užarana, aj, ja lipolista, Mačvanka, koja je od mene dobila pesmu Lipolisti, ovi koji ćemo nekom prilikom slušati. Lepinski sorab sa Atlantide. Dragi moj kume, ledeni viteže od Mačve, siguran sam da se tvoje besmrtno sorapsko srce raduje ovom ovakvom poslednjem ovozemnom oslovljavanju, jer prepoznaješ reči kojima je svoja pisma tebi započinjala naša sorapska sestra Olga Luković-Pjanović. Malo ko zna da se tvoja kičica pretvorila u pero, a boja u mastilo, zahvaljujući ovoj izaslanici naših pradavnih vedskih predaka. A pošto mi to znamo, dolikuje da te u njihovo nebesko društvo ispratimo mi, serbijski pisci iz Udruženja književnika Srbije, pozdravom za ognjenu lavicu sa Jelice, jer ti ćeš taj pozdrav preneti svojim daleko dopirućim glasom, tako da će od srpske reči zabrujati zvezdani krugovi. Želim da ti u času kada, evo, zemaljski deo tebe vraćamo majci, a ti, bez plaćanja carine, prolazeći mitarstva, hitaš prema ocu, kažem ono što se živom stvoru ne može u oči reći. A to je reč koju je Immanuel Kant izgovorio o geniju. Jedino genije zna za sebe da je genije. Jedino genije dela i stvara kao priroda koja, iako nesvesna sebe, ipak zna da njeno beskonačno rasipno tvorilaštvo ispunjava najvišu božansku svrhu, a to je neiscrpno proizvođenje lepote. Genije je čisti duh koji se utelovio i koji svojim boravkom u zemaljskom telu ljudski svet podiže u božansku ravan. Zato si ti u svojim slikama morao da prezreš suženu džavolju perspektivu renesanse, kako si se sam izrazio u jednom pismu Olgi, a prostor platna široko otvoriš za nastup sebiobrazne arhanđelske vojske, te onda celokupnu ljudsku sudbinu od atlantskih i potom lepenskih vremena pa do bogolike kosovske, jasenovačke i ravnogorske žrtve prikažeš kroz božansku perspektivu kao jedinstven svečovečanski pohod ka vaskrsenju. Zato je svako od nas osjećao da je tvoje prisustvo među nama stvar višeg i višnjeg poslanstva. Zato su se na tebe obrušavale đavolje kohorte, ali tebi nisu zavideli samo Mefisto i Behemot. Tebi su zavideli i anđeli, jer ono što si ti stvorio u zemaljskoj tvari, niko od njih nije u stanju da stvori ni u eterskoj, bestelesnoj. Pravo je čudo da te oni mnogo ranije nisu opozvali iz zemnog života i priveli u svoje društvo, da im oslikavaš i tumačiš, da im prikazuješ i kazuješ kako se rasipna mnoštvenost sveta zgrušava u puki potez kičice i pera i time najdoličnije proslavlja viši naum stvoritelja. Dragi moj kume, zašto ti ipak tvoja zavidna arhanđelska družina nije dozvolila da bar posljednjim dahom odlagorodiš i nadahneš treće hiljadije od rođenja gospoda hrišćanskog sveta? Da li si tu tajnu hteo da nam obelodaniš posljednjim pokretom svoje ovozemaljske ruke?
Kada si svoju poslednju poruku na samrtnom odru ispisao po vazduhu, da li si hteo da nam kažeš da ćeš svoje poslanstvo slikara i pesnika nastaviti i onda kada te tvoj zvezdani četvoropreg kroz 40 dana dovede u društvo naših starozavetnih srpsko-slovenskih bogova i njihovih novozavetnih naslednika, svetosavskih podvižnika, u okruženje atlantskih i lepenskih soraba kojima se nedavno pridružila i naša Olga. Kaži im tada da ćemo mi, koji smo ovde na živoj srpskoj zemlji za tobom ostali, na trorečnom Beogradskom ušću, na velikom ratnom, a budućem velikom ostrvu izmirenja, u Svarugu hram podići tvoju Vedantu. Kaži im da će tvoja Radovanova kula, da će tvoja stihara na Zlatiboru, da će tvoja zvezdarska kula na sedam vetrova biti svetilišta u koja će ulaziti i u kojima će se nadahnjivati potomstvo tvojih kćeri i sav novi srpski naraštaj, sve dok nam se ne vratiš kroz dva veka. Ovaj prodrveni aplauz posvećen je divnome i besmrtnome Miliću Odoću, za kojim sada plače. A sada zovem Stepan. Uvaženi domaćine, časni oče, braće i sestre, dame i gospodo, rad Milane Ovenčani i naša nestore. Velike mi je čast da večeras govorim, ali svaka čast je i svesno uručeni teret. Da vi ovdje vidite jednu malu kulu knjiga, malu tvrđavu istine koju ja sve kupim kao redke ptice ovih dana po srpskoj kulturi, odnosno naumio sam da iščitam sve što je objavljeno, a možda i napisano od strane našeg pra Milana, jer se pokazuje da smo mi ponekad samo svedoci našeg života, mi ponekad ne vidimo kako treba. Moja generacija, rođen sam 69. koja je išla u vojsku krajem 80. kada se pojavila na studijama, odmah je prepoznala ozračje, jednu promišljenu toplinu, smisla koju smo dobijali iz kuće Svajros. 30 nešto godina mi nosimo taj osjećaj da je neko nama dao osnovne repere i da čovek koji nam je ponovio i dao prošireno izdanje Kremanske ruže Slavena Radovanovića u pravoslavnu Dalmaciju, Nikodima Miloša, za kojeg mogu da kažem da je blažen ovako laički, je neko ko ostaje kao izdavač i kulturni radnik u našim srcima duboko. Međutim, mi smo se varali. Mi smo prema Milanu, koga smo tad zvali od Lužice, imali osjećaj kao prema stricu. Danas, 30 nešto godina kasnije, prolazeći detalj po detalj u biografiji ovog neobičnog i mnogo više čoveka nego što mu je fizička visina, mi vidimo da su neke od njegovih osobina bile za moju generaciju očinske, pa čak i formativni delovi moje biografije. Ono što sam radio u kulturi, nauci ili umetnosti ovih dana je izašla u Malezi i moja drama Slovenski Orfej, koja je 92. postavila delom temelje srpskog i makedonskog pozorišta, da su to sve bili rukavci i vode kojim smo se napajali iz tokova koje je pra Milan, tada Milan od Lužice, postavljao po više osnova. I to moram da priznam za mene koji imam 52 godine, da je određena vrsta šoka i preumljenja. Da ja u stvari u perspektivi pokušavam sad preko, proučavajući njegovo delo, da vidim šta su nam sledeći zadaci. Mi u ovoj dragocenoj, retkoj, važnoj knjizi na jednom mestu imamo jedan troglavi model, da su veliki ljudi istovremeno i pesnici, i filozofi, i naučnici. Ima boljih i dostojnijih koji će o filozofiji reći, profesor Brdan pre svega. Koji će na kraju da se obrati svima vama. Da, pesnički smo imali jedan neponovljivi moment nedavno u Udruženju književnika Srbije, gde je pravilan sa prijateljima i naročito slobodni strugari, gde su nam dali vibraciju i ton koji su nam neophodni u vremenima kad se materija opire ideje, ali se će se slobiti. Međutim, ja ću večeras biti slobodan da nešto kažem o naučnoj vrednosti i
uopšte relevantnosti uvida i dela Fra Milana. Postoje samo dve stvari koje mu nikad neće biti oprošteni iz nekih krugova, iz okupatorskih krugova. To su pitanja da li smo došljaci, mi smo svoji na svome, i pitanja da li smo beslovesna marva, namjerno neću da kažem goveda, koja su se uslovesila tek dobijanjem autokefalije ili nešto pre toga drugim načinom, ima novije crkvenog organizovanja. Drugim načinom, mi sad pričamo ovde da li je postojao, kao u slučaju Semita, naš stari zavet i takođe u kojem smo momentu mi došli u dodir sa onim što je novi zavet za čoveka i za ovaj deo kosmosa. I na tom mestu moram početi da šokiram jednu sredinu koja misli da je informisana, a u stvari ponekad se može reći za naše ustanove da majmun gleda sebe u zrcalo. I tu ne isključujem ni sebe, ni mnogi iz mnog okruženja. Međutim, kada se poređaju najnovija naučna saznanja, mi imamo potrebu da se probudimo novi i sveži. Prvo pitanje, da li smo došli, je već negde skoro pouspešno rešeno. Postoji nešto što je čitav jedan pokret koji uključuje stotine naučnika širom sveta, ne samo u slovenskim zemljama, i koji se zove paradigma paleolitskog kontinuiteta. Mi smo svoj na svom. Ako uzmemo duge hronologije, u meni, pošto sam se testirao genetski, je direktna linija kromanjonaca od pre 26.000 godina. To je već, recimo, jedna polovina obaveza i zagonetke koje je na putu da se reši. Međutim, to prisustvo je neraskidivo vezano sa pitanjem našeg starog zaveta. Mi danas, ne samo da smo bolje proučili, nego smo vjerojatno malo i osjetljiviji, mi počinjemo da shvatamo elemente koji su našim precima hiljadama godina unazad. Ja namjerno neću da kažem koliko bi to moglo da bude, uvek su u pitanju važnije relativne hronologije nego apsolutne. To nećemo se zabavljati time, to je u suštini jedna kostka za ludake, ali recimo da mi vidimo 4 ili 5 ključnih momenata koji su porodili naš verski, eskatološki, religijski, obredni, metafizički, sam substanstveni sistem i nas lično i naše kulture koje smo dobili od predaka. U jednom momentu, u jednom dubljem periodu preistorije, bila je jedna kosmička katastrofa. Ona je bila potpuno biblijskih razmera, možemo da kažemo da je bila negde preko 12.000 godina i da je tu začetak kulta Apolona Vuka i mnogih drugih kultova za koje smo mislili da su eneolitski, da su počeli sa mitologije. Nisu. Tek kasnije, ono četvrto lice Božije, koje je u našoj veri Bogorodica i Sofija, ta napaćena mudrost, se u vičanskoj kulturi pretvorila u taj četvrti princip koji je neophodan ženski. Što se vidi da je to jedan sistem koji je očigledno monoteistički. Paralelno, takođe u Neolitu mi imamo kontakte sa zapadnim Semitima. To nije bilo samo u Anadoliji, nije bilo samo po obodima Južnog Crnog mora, nego kasnije su oni došli tamo gde su naši već bili, to je Sveta zemlja. Takođe imamo monoteističko prosijavanje, jedan predukus Hrista u obliku orfizma u bronzanom dobu. Znači napon čovečanstva, napon balkanskog čovečanstva da sebe uljudi i da se onebesi, da tako kažem, je očigledan i preko arheologije i preko sačuvanih jezičkih i filozofskih aspekata. Možemo detaljisati, neka to ostane knjigama, međutim u jednom momentu sve linije se spajaju u jednu. Ne samo da naši direktni preci su i u Svetoj zemlji, i u Anadoli, i na Južnom Balkanu bili u direktnom kontaktu sa generacijom apostola i apostolskih učenika, koje mnogi danas nepravedno zovu i da izerima, a u stvari generacijom koja je ogroman teret podnela, naročito žene, naši preci su direktno bili u kontaktu s njima. Ja ću da samo dam ovde jedan primer. Kolega Danilo je mudro
u svemu što je rekao je mudro rekao, ali rekao je jednu ključnu stvar, a to je da mi po prvi put možemo i arheološki i materijalno da vidimo prisustvo apostola i apostolskih učenika na samom našem tlu. Nije to samo nekadašnja južna Dalmacija i mi, na kraju krajeva, iz izvora znamo, pošto je sam Sveti Pavle rekao, pronao sam hrišćanstvo sve do Ilirika. Ja još nisam vidio do Rima da je neko pronao, da li je to tako napisano. Međutim, mi imamo severnu rutu. U jednom momentu, nakon pada drugog hrama, ubistva Jakova Pravednog, koji je nasledio, Isusov brata koji je nasledio Jerusalemski presto, počinju strašni judejski ratovi i mi vidimo kako se taj nesrećen narod, narod velikih ratova, na silu raseljava u milionima, u stotinama hiljada širom Mediterana. Jedan deo njih je ovdje, ali je izbegao da bude rob, da bude prostitutka u javnoj kući, on beži na slobodnu teritoriju preko Save i Dunava. Bačka i Banat od 1. do 4. veka, krajem 1. veka su kolevka kulture od Biganata, kulture za koju sad znamo nesumnjivo da su Sloveni prevelike se ovdje. I vi onda odjednom dobijate u Židovaru, pored Vršca, predmete koji su obredni predmeti vrlovatno episkopa, koji imaju potpuno definisano simbologiju i ikonologiju hrišćanstva u svojim najčistijem obliku. I dobrog pastira, i ribu, palmu i predmete koji služe za krštavanje, mečavanje i za druge obrede prelaska. Veliki Đorđe Janković, možda i najveći slovenski arheolog svih vremena, nam je pokazao da nas lažu. Kao što je 150 godina arheologija Svete zemlje bila u mehuru, ona je bila zabranjena da postoji prvi vek nove ere. Mogu je da bude samo prvi vek stari, drugi vek nove. Sve vreme se nama decenijem govori da je Židovar sa sličnim nalazima van tog vremena. On ne može biti kraj prvog veka nove ere. Okovi laži se u ovom momentu u naučnom smislu obaraju. Mi ćemo se još iznenađivati, to neka ostane malo za sledeće susrete. Međutim, zanimljivo je koliko su naši preci dobro poimali svoje nasleđe Starog Zaveta. Vi u Ipatijevskom letopisu i u Nestorovom letopisu gde je zabeleženo da su Srbi sa Dunava i jel te, mi smo na jednoj četiri rege, kaže, a Peruna jeste mnogo. U čemu je stvar? Naši preci su smatrali u to doba prije Hrista da je Tvorac jedan, ali da on nije deo ovoga sveta, ali on ima svoje oblike. Tako da ono što se tretira na jedan nemoćan način kao naš paganizam, pokušaj da se mi uvedemo u neku mentalnu šizofreniju, su stvari ipostasi koje smo mi kasnije mekano priveli na jedan vrlo mudar i teološki i socijalni i kulturni način. Prvo vreme Ćirila i Metodija, koji su tad postavili temelje jedne bolje planete, a onda u vreme Svetog Save i prosto ja nikad neću prihvatiti da su oni bili teološki, kulturološki i životno i mudrosno ljudi nego mi danas, pa da su jednu sivu masu bezumnih ljudi doveli do ovako finih oblika i filozofije i civilizacije, gde balkansko-slovenska civilizacija čak ima i određenu ulogu u ovom periodu kad čovečanstvo može da nestane. Naravno, milenarizam je jeres i ne treba se ni plašiti previše, ali opet moramo biti odgovorni. Srbi, Sloveni, svako od nas pojedinačno je odgovoran da oslovesi i urazumi materiju koja preti da se raspadne. I da time malo i odložimo ono što se dešava. Nedovoljno se usavršavamo, govorio je Sveti Augustin i naš patrijar Pavle je to i pominjao, mi se usavršavamo i posle smrti, ne treba čekati da odigramo svoje pojedinačne uloge. Novo otkriće u Svetoj zemlji, poslednjih 10-20 godina, potpuno menjaju sliku ranog hrišćanstva. Mi odjednom počinjemo da čujemo melodiju i jedan jezik, u metaforičnom smislu, a možda i ne metaforičnom, koji je nama prilično blizak. Ja bih volao da generacija našeg dobrog Danila bude naučno uključena u ta nova istraživanja. Šimona Gibsona, Jamesa Taylora i drugih Amerikana koji su razbili tu zabranu iz rimokatoličkih instituta da se ne sme tu iskopavati i razumevati. Prije 20 godina današnji akademik Aleksandar Loma je pokazao u knjizi Pra Kosovo
da naš stari zavet, jedan mitski, teološki, etički sistem je postao u dubokoj preistoriji, postala jedna prethodna kosovska bitka, recimo pre 5 ili 7 hiljada godina, koja je napravila taj epski ciklus, mi nalazimo njegove tragove i onda svaka nova generacija epoha moraju ponovo da se suoče sa tim izazovom. Samo se imena menjaju i glumci se menjaju. Filološki smo utvrdili da je to stariji. Time mislim da je rešeno važno pitanje paganizma i mnogoboštva i evo već se bliži moje izlaganje kraju. Mi našeg pramilana znamo, i to će biti jasno kad se bude pravio novi istiniti kanon naše kulture, kao energičnog stvaravaca na jedno desetak polja. Filozof, filolog, pedagog, pesnik, rečotvorac, izdavač, prevodilac, narodni tribun. Narodni tribun kad smo mi bili jedno beskovesno stado koje je zaboravilo ko su i šta su, imali smo, kako se to kaže, kognitivna disonanca. Znamo šta je ispravno, ali nećemo tako da postupimo. Međutim, ovo je moment kada mi prepoznajemo i njegove druge uloge. Pesničko mirovnik, a veliki tvorac voli da se malo našali, mi sad vidimo da ono što su bili odbačeni kamenovi, postaju kamenovi od uba tih nekih sabornih hramova gde je recimo kosmos Tlamokopola. Nije samo nebo, nego i kosmos. Mi smo ipak malo, osim što smo nebeski, mi smo i italijanski narod. Drugim rečima, mi sad imamo pravo da očekujemo jednu novu ulogu Zagovana. On je bio vidjelac, bio je borac, on će sada kroz njegove spise očigledno biti negde i razrešitelj i mudri nestor i neko ko će da ponekad stavi neophodni teg na vahu. Međutim, ja bih bio vrlo srećan da on ispuni neka svoja davna obećanja i to je jedan njegov dug gde ga mi moramo ipak malo držati zagrpljan, a to je da nam neke spise podari što pre. Ja već sad vidim 3 spisa koje su izuzetno neophodne. Pre svega da onaj nacrt za autentičnu srpsku filozofiju počne prvo, rodi se prvo kao brošura, pa onda postane knjiga, pa onda bude nešto veće. On nam je takođe u svom delu napravio rečnik, mi ga ne možemo čitati. Ja sam namerno ovde preskočio, ja sam iz Vukovskog kraja i apsolutno se slažem sa procenom da je Vuk u jednom delu nam sačuvao naše najstarije indoevropske korene, one druge stvari ćemo pričati drugi put. Međutim, mi da biste razumeli realnost, mi moramo imati kategorijalni aparat, mi moramo imati i reči kojima ćemo i da je razumemo van govora, van mišljenja, van govora nema mišljenja, tako da tu alatku, taj pramilanov rečnik, očekujemo kao ljudi željni tiše. I to je možda čak i ozbiljnije pitanje nego mnoga druga. I naravno jedna mala muzička želja, a to je da se ono čuveno delo Leibnicovo u čuvenom prevodu napokon porodi, a iz Mačve bi bilo najbolje. Zašto misliš muzička? Pa, metaforički, muzička želja, odnosno malo... Sa moj prevod, izvodio... prevod Leibnice koji nikad nije objavljen, da si i opet... celokupnom... Ne, pa ne možeš da opevaš celu ovaj, kako se to zove, novi ogledi o ljudskom razumu. To je 700 strana koje sam ja u komunističkom ropstvu preveo, bez jedne strane reči, a koje je posle toga moj kum, Slobodan Žunić, ali slavni filozof, sprečio da se objavi zbog ropstva našeg srpskog jezika, jeli, tuđinskim, zapadnjačkim, merilima, jeli, do dana današnjega, o čemu ću na kraju, o čemu će vam se na kraju obratiti Milan Brnjan. Kad budete završili. Izvinjam se, ovo je uvijek su sami prema. Ta želja je bila poslednji deo mog izlaganja. Imamo potrebu u sledećem godinu dana. Ovo bih ovaj svetlosne godine koje sam i danas spomenuo, kojima sam ja ispred svih drugih da to obratio. Ako to telefon? Ne, trenutno, to sam samo rekao, a ja sam
i skromnosti to očutao i objasni sada to što si htio da mi kaže sa svetlosnim godinama. U našim kratkim životima, nekoliko epoha ispred, to su svetlosne godine. Ja sam se uverio da ste uglavnome vi u svemu bili u pravu, a sad ćemo vidimo detaljima. Jurima su greškama, možda ih nađemo, možda ih ne nađemo. Ali detalj nije bitan. Impresionističko platno deluje i sa 30 metara. Tako da, ogromno je zadovoljstvo proživeti ovo što ste vi proživali istražujući ovo. U ovome imamo elemente buduće i one nekadašnje srpske kulture. Želao bih da vam samo skrenem pažnju da je Zoran Stefanović osnivač projekta Rastko, to je najznačajniji portal, znači pre nego što je išta postojao zajedno sa divnim Dejanom Ajdačićem, osnovao pre mnogo godina i da sam ja poslije bio srećni dobitnik kad sam se pojavio u Kijevu i da Dejan Ajdačić, njegov dakle, saplemenik u tom poduhvatu, za 5 dana koliko sam boravio u Kijevu, mi napravio jedno veličanstveno, moje lično veče u Kijevskoj operi. Kako se već dotakli starosrpskih, staroslovenskih reči, otpevat ćemo pesmu Resnik. Resnik, zapravo ukras, za stare Slovene je bio svemir. Jer je svemir protkan zvezdama bio najljepši ukras što je ljudsko oko moglo da vidi. A Milan je napisao tu pesmu koja se ne odnosi samo na ono naselje Resnik kraj Beograda, nego koji obuhvata taj sveukupni staroslovenski termin Resnik za prvo svemir. Svemir. Resnik je svemir. Svemir. Tako počne je pesma, Vasiljena. Grci su samo trebati kako sviraše. Svirajte to. Švajkor, kako ja govorim, možda i će to budući i da uđe snimak, jer pesma još nije stavljena, a to je, znači da je Resnik reč za koju sam ja tragao, tražeći za reč kosmos, koja na grčkom znači ukras, koja bi to srpska reč iskazala reč kosmos za svemir, a da istovremeno bude celokupan svemir toliko poetizovan, toliko ukrašen. Ja? I našao sam da je reč resnik, od resiti, znači krasiti, ali i da je resnik u stvari reč za kosmos. Znači, tako da sada kad slušate pesmu Resnik, koju ću sada otpevati i koju sam ja napisao iz patnje za svojom životnom ljubavi koja me je likvidirala. I u patnji za njom napisao sam ovu pesmu Resnik, koja je u stvari znači kosmos. Znači, ova pesma Resnik je sve. Nju je komponovao, za razliku od mnogih pesama koje je Žuća komponovao, Žuća naš Dejan Predrajković, ovu pesmu je komponovao Zoran Simjovanović. Ovu pesmu je komponovao. Zlatiborska vilo, ledno srce u mesto, onog što je snilo, neginjo od resnika, boginjo u slavi, da ima li pesnika, gde nema ljubavi, neginjo od resnika, boginjo u slavi, da ima li pesnika, gde nema ljubavi. Thank you.
nije, sve je to bilo, samo ljubav nije, je. Niko ne sme, kada ljubi pesnik, da svima pesme i raskladi resnik, je. Niko ne sme, kada ljubi pesnik, da sliva pesme i rasladi presnik. Karlovačka nevesto, Zlatiborska bilo, letno srce umesto onog što je smilo, kneginjo od resnika, boginjo u slavi, ta imali pesnika, gde nema ljubavi, kneginjo od resnika, boginjo u slavi, ta imali pesnika, gde nema ljubavi. Ponovo Dragica Užarela, car, tajac pred tajinstvom bića, tajanstvom bića, ali sam htjela pre toga da, ja, ili ćeš možda ti da napraviš taj uvod? Pa možda, ali kada, pošto nismo u nekoj krutoj, da kažem, organizaciji, ovdje smo, ovo što ćete sada čuti, izgovoreno je davne 1982. godine, u Luvenu, u Belgiji, gdje se održavao već ne znam koji put, treći, četvrti put, festival evropske poezije, organizaciji tadašnje Evropske unije. I ja sam tamo, zahvaljujući, ne mogu da izostavim ime velikog Dragiše, Vitoševića, koji me tamo odveo. Ja moram da vam priznam ovde da je ovaj ženska bića ovde koja sede pruže neki osmeh. Ja sam te noći kad sam ime doveo tamo da držim taj govor, pravo jednu lepu noć sa glavnom organizatorkom toga. To ste nadahnuo. Tog festivala i ovde nisam ni oka sklopio i kad sam konačno dospeo, jeli tamo da dobijem reč na tom festivalu na koji sam pozvao naknadno, specijalno, zahvaljujući divnom Dragišu i Vitoševiću, čija je supruga Vjera Vitošević, koju sam isto pozvao da dođe večeras i nadao sam se da će se pojaviti, možda da vam zasvedoči za sve ovo što se tu desilo, i koja je zajedno sa njim, ko ne zna Dragiša Vitoševića, verovatno niko od vas ne pamti, njega i ne znate, dok bio čovjek teško oštećen i bio je imao jednu veliku grbu i sa štakom je išao i bio je jedan divan šumadijski knez koji je od paralize koje je imao pretvorio se u velikana Srbije koji je veći od Vuka Karadžića. Znači, ako je Vuk Karadžić bio jedna štetočina 19. veka, Dragiša Vitošević je bio jedan veliki ozaritelj 20. veka Srbije. I taj veliki Dragiša Vitošević mene doveo u taj Luven, gde je bio taj gde on imao kao doktor književnosti svoju veliku ulogu i onda je mene doveo tamo u Stahinu, tadašnjega doktoranta filosofije na Sorboni. I ja sam došao tamo sa njima i doveo za njihovim kolima. I kad sam došao tamo sa zagrštenjem od jednog dana, proveo sam jednu ludu noć, kao što je malo često rekao, da ne ponavljam. I onda sam došao konačno na taj festival gde me on doveo i kad sam ja video da svi govore na svim jezicima Evrope i niko ništa ne prevodi, ja ovdje dođem do organizatora toga Ežena van Interbeka, čije ime treba da se ovdje čuje i da se snimi, da se mnogo to snima. I pitam, mogu li ja da govorim na srpskom jeziku, kada su svi jezici Evrope ovdje prisutni i niko ne prevodi se slušalice, ono stavljaš, ali svako govori svoj jezik. A on, taj divni Ežan van Interbek, nadam se da još uvijek živ. Uhapsila ga posle jedna Rumunka, pa je otišao pa je u Rumuniji pravio neki festival, a tamo ženu sa četvoro dece ostavio, jel?
kao ja sa mojim pet čeri. Dobro, nije sad to tema. Izvijem se, dobro sam skrenuo, ali sigurno to mi daje malo za animaciju, jel, u cijeloj priči. Ove, da biste čuli ovo što je izgovoreno tada, jel, kad sam se ja pojavio tu, posle te, tog doživljaja, bez spavanja, sa baršunastim glasom, kojim sam tada, posle neprospavane noći, jel, zahvaljujući Dragiši Vitoševiću, koji me tu dobao, ja nemajući pojma šta se tu događa, dođem i zatražim reč da kažem na srpskom jeziku. Izgovorio to prvo kao na francuskom jeziku, da im objasnim, pitao sam ga, jel mogu? On je rekao, divno! On je rekao, važan, ežnjeman intervek, izvinite, ja sad ovo za ove kamere dajem istoriju, koja treba da se zapamti, a ti nemoj da podjevaš. Istoriju tog događaja koji ćete sada čuti. I ja dođem, kad sam čuo kako svi govore na svim jezicima, i pitam ga, mogu ja na srpskom da izgovorim to što bih doprineo temi tog festivala koji je bila tema, naziv je bio Misterija i poezija. Misterija i poezija. Ja kažem njemu, ja imam nešto da vam kažem, ja mogu na srpskom jeziku to da vam kažem. A on, čuši to, čim se završio taj prethodnik, jel, dok sam ja njemu to šapnuo, kaže, dragi prijatelji, imajte na umu da to je Evropska zajednica organizuje, da su tu svi šefovi Evropske zajednice u publici. Prvi put na našem festivalu imamo čast da čujemo jedan od srednjoevropskih jezika iz Jugoslovakije. Nema pojma da je Jugoslavija, a da tamo ima Čekoslovakije. I ja dobijem reč. Ja onda na početku na francuskom objasnim, sa koji govori koji oni, jel? Da ću im govoriti na srpskom jeziku, da čuju jezik koji je osnova svih drugih evropskih jezika. A da ću im posle sve to što ću kazati na srpskom, prevesti na francuski. Iz glave sve govorim, jedno i drugo, baš unastnim glasom posle divno provedene noći. Posle ovakvog programa ja ću preskočiti obraćanje na francuskom koje mene inače oduševilo jer postavlja srpski jezik tamo gde mu i jeste mesto. To je vrlo hrabro i smelo u to vreme bilo. Tako da ću samo ovo obraćanje, pročitati obraćanje na srpskom koje je potom prevedeno i na francuski. Počinjući sada da vam se obraćam na svom maternjem jeziku, prelazim u isti mah i na drugi razlog koji utemeljuje jedan takav čin. Taj razlog dolazi sa strane samog jezika. I on nas neposredno vezuje za predmet razgovora koje ga ovde vodimo, za tajnu, za ono tajanstveno, sveta što otkriva svoj lik ili ga upravo time skriva, utiskujući svakovrsne oblike u bezlično tvorivo prirode i bića. Ali pre nego što pustim da izađe na videlo ono što nam zapovedno nalaže jezik, držim do toga da vam ispripovedam jedan događaj, jednu uspomenu sa putovanja, čiji vlasnici možete postati i vi, ako krenete jednom u pravcu vinograda Bordoa i pronađete mesto na kojem se susreću Garona i Dordonja i na kojem iz tog susreta, kao more široka ishodi reka, kako se u pesmi Spomen o Žirondi bio izrazio ushićeni Friedrich Herberg. Na tom mestu, na strani Dordonje, na brežuljku sa kojega se u bezmernoj tišini može osmatrati ovo pravremeno venčanje voda, nalazi se zamak čije je ime Taos. Na francuskom se čita Tajak, Tajak, na srpskom Tajac. Putujući uz Dordonju, primetio sam tu reč putokaz prema zamku koji na francuskom ne znači ništa, a na srpskom jeziku kao Tajac označava onu potpunu grobnu tišinu za koju obično kažemo da se u njoj čak i lep muve može čuti.
Nimalo iznenađen, jer već odavno svuda po Evropi nailazim na takva neobjašnjena, iako ne i neobjašnjiva, imenovanja, čist izraz jezičkog pamćenja, uzmite na primjer vaš belgijski Belgrade, imao sam se iznenaditi tek kada dosegoh mesto kojem sam išao na poklonjenje i kada ugledah šta prirodnije od toga da se Talas nalazi upravo na njemu. Tajac. Ja čitam Bukovski, kako piše Ćirilicom. Aha, možda pogledaš kod knjiga. Da, piše Ćirilicom, ja onda sve čitam tako. Tajak, da. Za predmet našeg razgovora od presudnog je značaja podatak da ta reč tajac, učinit ćemo sa značenje za koji čas odubiti, potpuna tišina, dolazi nama iz istog korena iz kojeg i reč tajna. Tajac i tajna, dva razložena vida jednog te istog čuda koje je prisustvo čoveka u svetu. Tajac na strani čoveka, tajna na strani sveta. Tajna na srpskom jeziku znači ono što je skriveno, ono što zacelo jeste, ali voli da se skriva, kako kaže Heraklit, ono što ćuti u stvarima, što se pritajava, što taji suštinu svoga bića. Pođete li tragom te reči, nalazite da ona vuče svoj sok iz istog korena iz kojeg i francuski glagol, e se pone ponovo pomoć, je tek, da, jer opet piše Cirilicom. Ćutati i tihovati nije samo svojstvo čoveka, nego svakog bića, svega što može govoriti. I priroda je biće. I priroda ima svoj jezik. Priroda sama i nije drugo, nego jezik bića. Slova tog jezika jesu prirodne stihije, vatra, vazduh, voda, zemlja, a rečenice, munje, vetrovi, planine i reke. Biće govori nama jezikom prirode. Tvorevina govori o tvorcu. I zato što govori, ona jednako može i da ćuti. I ona, kao i mi, može da ćuti. Može da se skriva. Na mesto susreta te dve ogromne tišine smestio se zamak Tajak. Zajedno sa brežuljcima koji skakuću uz Dordonju, zajedno sa vinobremenitim vinogradima, pritajio se on i zanemeo pred nevidivom i tajnovitom silom koja je stvorila i pokrenula vode i njihovom kruženju i presobražavanju stavila u deo da sačini uzbudivu pripovest o sudbini bića čiji smo sada junaci mi ljudi. Šta može drugo da učini duša suočena sa tom iznenadnom projavom tajanstva, nego da svetom obamrlošću, satrepetnom tišinom, uronjavajućom čutnjom, odgovori skrovitoj dubini iz koje joj govori utišana priroda i iz koje dopire nataloženo, nesamerivo vreme bića. Tajac duše, pred tajanstvom prirode, jeste srzecavajući susret dve satrepetne dubine kroz koji priroda i duša saopštavaju jedna drugoj da su kćeri istih roditelja i da ista velika tišina prožima svu tvar. Time sam vam, poštovani prijatelji, odbeležio onaj drugi razlog iz kojega vam sada govorim svojim jezikom, onaj za koji rekoh da zapovedno dolazi sa strane samog jezika. Poslušajte još jednom reči, tajac, tajna. Osim prozirnosti prema značenju koje daju umu, te reči tajac, tajna i svojim zvukom jesu samo otkrivenje, najskrovitije dubine bića koje se najbelodanije otkriva nama kroz jezik, samo ako hoćemo da slušamo šta nam on kazuje. Duh koji govori sve jezike naumio je sada da nam kroz srpski osvetli našom zaboravnošću nataložene tmine svoje povesti koje još nikada ni kroz drugi jedan jezik nije izneo na videlo. Doliko je ipak da pogledamo i tu našu međunarodnu opšte usvojenu reč pomozi promijenu, koja je u posjed savremenih naroda došla iz vremena kada je duh istinu bića otkrivao na starogrčkom jeziku. Sa iznenađenjem nalazimo da grčki glagol muein znači zatvoriti se u sebe, zaklopiti oči,
a najnovije istraživanja pokazuju da je on prvobitno morao značiti držati usta zatvorena. U prilog tome neka posluži francuska reč istog indoevropskog korena, da, i srpska reč mutav, koji označavaju baš to, ćutati, ne moći govoriti. O, da, Bio je onaj koji je uvođen u tajnu zatvorenih očiju, zatvorenih usta, obnevideo, zanemeo pred objavom onostranog svetla. Takva je u ostalom i sudbina umetničkog čina. Reč, pesma dolaze tek posle, kao sećanje na objavljenu dubinu, kao odjek velike tišine kojom najrečitije govori svet. I ovaj govor nije ništa drugo, nego tako jedno sećanje na tajac duše pred veličanstvenom objavom tajanstva prirode, takav jedan odjek koji prepričava neizrecivo. Jer ljudski glas i nije drugo nego tvar, materija koju odeva na sebe tajna da se, kad dođe vreme, može objaviti čoveku. Govorno 82. godine, kada je tada jedan veličanstven ženski talas krenuo prema meni, jer se ispostavilo da je to kraj tog festivala, ja nisam bio svestan, jeli, kad sam tada došao i dobio reč od Ežena Van Interbeka, da govorim na srpskom, pa sam im govorio srpski, pa potom preveo iz glave na francuski, sve to isto, a onda su svi zahtevali da im to napišem, pa sam ja vrativši se u Pariz, jer je seo pa napisao to na francuskom, pa sam mi je onda tražio ovaj Milutin Petrović, pokojni, nažalost, moj drug, veliki pesnik, jeli, koji je bio glavni urednik književnih novina, da prevedem to na srpski. Ja sam samog sebe, kao i mnogo puta, prevodio sa raznih jezika na srpski i to je objavljeno i onda su me po ulici sretali i grlili ljudi za taj govor, jel, ovaj koji ste vi sada čuli, jeli, koji je tada otvorio vrata Evrope Srbiji i Srbiji Evropi, o čemu je malo čas naš Danilčić govorio i koji je naglasio, jer to tad nije moglo dovoljno da bude čuto ili shvaćeno, da je u stvari Evropa zapravo, da bi našla svoj identitet vlastiti, da se očuva, treba da nađe srpstvo u sebi, što sam ja ovim govorom kazao, da su oni zapravo svi proizašli iz našega naroda i našega roda, da su oni svi praserbijski, naš zajednički narod evropski. O čemu će sada da nam govori divni ovaj čovjek koji je otkrio da je zapravo Troja bila u skadru, u što me svojom sjajnom knjigom ubedio, da je Ilion, tako ja i dalje možda još se kolenom da je Troja, Trojanska, Ilion bio u Herceg Iglionu, zbog čega bih možda molio slobodne strugare da postoje, ne znam da li se izgubiš, ali moj na nisu, jeli da otpevaju o Herceg Iglionu pesmu, on će nam sada kazati o ovoj mojej knjizi, ali da ga predstavim, on je napisao jednu sjajnu knjigu sa ogromnim razlozima da se cela trojanska priča premešta na naš jadranski i balkanski, što oni sad kažu, zapadno-balkanski prostor, smrdivci ovi evropijanski, ja? Tako da ćemo sad dakle čuti na kraju, a posle toga ću ja samo da vas, da bude Milo Brda, ali koji će vam se obratiti posle našeg Milutina, ja ću imao ići. Ja se zaista zahvaljujem, znači, domaćinu i slavljeniku, jer kad čovjek slavi rođendan deteta i pije knjige, to znači rođendan. Da, ja jesam Milutin Jaćimović, tako, jedan običan Šumadinac, a i ovi su neki ljudi tu iz tih krajeva. Nešto je posebno u toj Šumadiji i posebno u onom širem prostoru oko Šumadije, što zovu Srbija, istočna Srbija, Republika Srbija, ispod Save i Dunava, posebno. To se vidi, evo vidite, neobični ljudi. Ja ništa neću dalje reći. Ja sam za njega čuo, znači za našeg Milana,
pre 20 i nešto godina kad sam pregledao u njegovu knjigu Logijanski put. A ja lično sam ušao u ovu priču istorijsku, kako da kažem, prvi dokaz za moju to vreme, da kažem, tezu su bili Olga Luković. Znači, kad sam došao do njene knjige koja je ovdje izašla, ja sam shvatio da ipak tu su dokaze, sve više i više i više. Od tada do danas se slažu ti dokazi, evo kolega je pričao, i vrlo je teško i lako sada govoriti o svemu ovom šta ste vi delimično malo naslutili ili čuli. Sam je vrlo lako, tad je bilo vrlo teško, ja ništa nisam na početku razumeo. A da li vi još uvek razumete i da li većina Srba uopšte razume, pa i ostali ovi naših ovdje sustanara na Helmu, teško je reći, ja mislim da više od 999% ljudi ništa ne razume. Dakle, da, otkrio sam Troju, mnogim Srbima se to ne sviđa, nekima iz zavisti, nekima iz razloga što to otkriće ruši kompletnu lažnu priču o našoj istoriji, koju je evo i naš Milan naslutio preko Olge Luković i dalje u ovoj knjizi i drugim knjigama svuda nešto ide dublje, pošto je on filozof. Ja sam, evo, tice okolnosti bio upisao filozofiju, nisam teo budem filozof, nešto sam palo mi na pamet kao dečaku, a onda sam na drugi način išao dalje u učenje, na pravo i dalje sve društvene nauke, ono što sam ja mogu uzeti da učim. I bio sam prijatelj jednog šahiste koga je on, kaže, lako pobeđivao, Mihajla, akademika Mihajla Markovića, i uz njegovu pomoć sam uspeo nešto da doprinesem, ili uspeli smo zajedno u ovoj našoj borbi da vratimo istinitu istoriju. Ne može ni čovjek jedan kao pojedinac, ako ne zna svoje poreklo elementarno, da postoji, da bude normalan, a narod još manje. Mi imamo nesreću da zaista, kako reče kolega, smo jako star narod. Sad što smo stari u ovim vremenima, sada imamo mali natalitet i propast naroda, to je već drugo pitanje. Ali zaista ja imam haplotip, kako su mi dobro to izračunali, kažu i do 45.000 godina starosti. Nisam, znači, došao sa sebe. I ovih dana sam rekao jednom profesoru koji je već na izmaku snage u borbi s nama, da Dunav jeste bio granica neka u vreme Rimljana, pre toga nije faktički ni bio granica i posle nije granica, jedan ti isti narod i gore i dole. Evo, to se sad pokazuje i kroz sva moguća istraživanja, tako da smo mi priču što se tiče istorije približili kraju, da se ona ispiše onaka kakva treba da bude ispisana, već ima 7-8 knjiga ili 10, vi ste znali, već čuli ste Deretića pokojnog i nuklearni fizičar, moram kažem to ime, nuklearni fizičar, on nikad tako ne govori, Dragoljub Antić, koji je dao ogroman doprinos, znači preko 70% tog grada je on uradio i na naučnim principima, strogo naučnim principima. Da ja ne bih sad oduzio vam mnogo vremena, ja ću vas zamoliti da pročitam jedan tekst koji nisam mislio večeras da čitam, ali zbog ovog snimanja, radi se upravo o istoriji i o našem stanju, sada kako je ovdje u tom delu. U vezi se mojom knjigom. Pa i kako da nije, evo u vezi o tome govorim. Znači, i još ću reći nešto o knjizi. Pre toga onda bih ovo zamolio da pročitam i na kraju, pošto je ovo veliki pesnik naš, vidite ima pesma tu dobrih, ja bih pročitao jednu moju pesmu koja se zove Rusija, a mi smo također Rusija. Naša nesreća je što mi to zaboravimo, ne znamo. Mi smo Ruserbija. Tako je. Rusofili. Jeste, da ne širim ja dalje priču. Znači, suština je ova, oko zaveta, ja hoću da kažem novi stari zavet u knjizi. Evo šta hoću kažem, evo i otac je tu. Ne počnem se, ja i vladikama to kažem i patrijaršu sam dao. Ruski sveštenik. Pa dobro, svi smo mi Rusi. Znači, nažalost, mi ovaj deo Rusa ili rasa, koji se zovu Srbi ovde, ne oni gore, oni su već katolici, smo
dobar deo Starog Zaveta potpuno zaboravili. Znači imamo običaje, znači iz tog Starog Zaveta ove pravoslavne običaje koje imamo gotovo više od 50% i tako dalje, samo su ti stari običaji, osim ono što idemo u crkvu i liturgija i u vera u Vaskrsnoga, Gospoda. I Novi Zavet također ne poštujemo delimično, nešto kao znamo, ali ga u praksi malo ili nimalo poštujemo. Znate koji je Novi Zavet, dve nove zapovesti, koje sadrže i stare. Ljubi brata i ljubi Gospoda. Ja samo parafraziram. Koliko mi to stvarno radimo i gledajući u našoj istoriji ranije, a i sada, to vi sami razmišljate u sebi. I ovog pitanja, kako je on to postavio, dobro je postavio pitanje. Da li možemo dati odgovor šta je to Novi Zavet i šta je Stari Zavet Srba? Pa kad smo stari narod, mnogo stariji nego oni koji zvanično imaju Stari Zavet, navodno Jevreji, odnosno Judejci, to nisu Jevreji, to je čitava jedna zbrka kad se tumači u našoj crkvi i Stari Zavet, isto tako i Novi, da ne ulazim u ta pitanja sada, jer Gospod kaže šta da činimo da ispunimo delo Gospodine, on kaže da verujete prvo u mene. A to znači u Novi Zavet ispunjavamo, da ga ispunjavamo, da verujemo da je on Gospod, znači da je on Sin Boži, da je jedan znači od trolica Svete Trojice i da to ispunjavamo. Ako to ne ispunjavamo, a mi gotovo, ja ne znam koji će čovjek reći, evo ja sam ispunio, ili sam najveći dio ispunio, mi onda nismo ni hrišćani, bez obzira što smo kršteni. Na papiru smo hrišćani, kao što je govorio veliki Lev Tolstoj i veliki Dostojevski. A on kaže, ja im kažem šta piše u Evanđelju, oni mi se smeju. Lev Tolstoj. A posle njegove smrti vi znate šta je se desilo u svijetu i u Rusiji i šta sada sluti da se desi. Jer mi, ne samo u Rusiji, nego u celom svijetu i kod nas vidite šta se desilo ovih danih decenija, a nismo uopšte ni maštali, pa ja mislim 99, niko zna koliko posto ljudi, nije uopšte slutio da će doći do takvog pokolice. A ono je upravo došlo zbog toga, zbog naše vere, kako se ono kaže, kad kaže Gospod farisej, kaže licemeri i fariseji, licemerne i farisejske vere u Novi Zavet. Znači, ne poštujemo zapovesti. Da li iz ovog Starog Zaveta poštujemo zapovesti? A vi znate koje su. One zapovesti za grobe, koje idemo na grobe, tako dalje, one su hiljadama godina. Piše lepo, takvi običaj pišu Ilijadi. I ako mi sad posmatramo, a to je nesumnjivo tako, da je naša prestolnica Troja, znači Ilion sveti, i da je kontinuitet naše državnosti neprekidan od tog vremena, pa i ranije, znači od vinčanskog vremena, ako jedan veliki genetičar, paleogenetičar Tosov dokazuje znači, da su ovdje nastale i Vede, a sigurno su nastale, ima dokaza, znači on dokazuje to uz pomoć astrologije, što su vrlo bitni dokazi, da 7000 godina od današnjeg vremena, a ovdje je postojala pismenost, neki pokušavaju to da ospore, u Ilijadi pismeni, tako je napisano, sve to. Dakle, pogledajte na kakvom se mi svetom prostoru nalazimo. To nisu bajke, to nije mit, to su apsolutne činjenice. To je predeo gdje su u jednom vremenskom rasponu od više hiljada godina, 10.000, gotovo 7-8.000 godina stanovali Arijevci i mi smo potomci Arijevaca. I mi smo ta glavna sad grana, ovaj srpska ova grana, to se sad dokazuje, ovo ću pročitati kratko, dokazuje se znači, da su ostali Sloveni odavde, znači i Sarmati i tako dalje, tako zvani koji su Srbi, i da su oni, ovo što kaže Milan, naravno vidite, preneli i jezik, dobar deo jezika zapadnoj Evropi i tako dalje. Znači to nisu nikakvi mitovi. Da to nisu mitovi, pokazalo se i sada. Pre
desetak dana su završena neka predavanja, 18. aprila bio poslednje predavanje u Akademiji nauka i zato ću ja ovo pokušati da ja ne uzimam više vremena, pa posle možete da pitate kroz pitanja, ako još dosta smo odužili, pa dobro, ali trebalo je ovaj možda i čuti, jer ovaj, on je zaista jedinstven i on daje putokaz kako bi mi trebali da istražujemo, ali nažalost istraživača gotovo da nema. Vrlo malo, možete na pet da nađete u ovoj zemlji koji idu nekim sličnim putem u ovim istraživanjima. Ja lično nikad ne bi išao da nisam došao, da mi je to nije sednulo, ono što kaže Tesla u glavi, gde je Troja, i zašto bi ja ulazio u taj ogroman, ogroman okean nepoznati. A on je, moram to da kažem, kroz ovu knjigu se to vidi, i pošto je talentovan, vidite da je jako talentovan za jezike i uopšte kao filozof, ja ne ulazim u tu sad priču filozofsku, znači, kroz jezik, naš jezik se, odnosno i naš i ruski, ja sam bio, kad sam bio u Rusiji, a više puta sam bio, oni imaju analize šta znači to sve. I dalje govore, iako nam se čini da ne govore, pošto nismo uvek s njima, govori isto što i mi, šta je priroda. Prirod, znači božanstvo, rodilo se vidljiv svet. I onda tako ide kroz gospoda Isusa Hrista, kroz logos i tako dalje. Znači nisu slučajne te naše reči koje mi izgovaramo. To jeste božanski jezik. To je tačno. To je jedan stvarno od najstarijih jezika na svijetu. Znači i pismenost je ovdje jedna vjerojatno najstarija na svijetu. Ajde, nećemo biti isključivi, ali sve ono što dokazuje, metalurgija. Znači, da li su Arijevci bili pametan narod? Da, prepametan narod. Vi vidite danas da mi Sloveni i sve od nas opet zavisi, vidite. Zavisi odbrana civilizacije. Zavisi ako iskuju tamo oružje negdje u Tuli i dalje, na Uralu, mi ćemo se odbraniti, ako ne, mi ćemo nestati. Vrlo brzo. Tako je dato u proročanstvima. Ja sam napisao jedno pismo i ovim mojim prijateljima, ja sam Milana skoro upoznao, zaista, da ne pričam šta sam vam mislio, da li je živ i da li je živ u inostranstvu i tako kad sam pročitao knjigu. Povukao se radite svoje poslove. Ja sam napisao jedno šire, znači jedno pismo, 50-ak, 60, koje je upućeno i ovdje i crkvi, političnima i tako dalje, sa apostrofiranjem i proročanstvama pravoslavnih. Jer mi ne možemo da sagledamo samo stvarnost ovako, proučavanjem. Moramo malo da vidimo šta su to svetitelji govorili. I ne moramo da verujemo svakom proročanstvu do kraja. Možda tu ima dopisivanja, ima i tumačenja i tome slično, ali kad uporedimo više njih, mi vidimo otprilike jasnu sliku. I zato ono što sam ja upisao pre 12 godina tu moju knjižnicu o priču Troja, vidite, događa se. Ili sada ovo što pišu. Sad ljudi to jasno svi, svi vide, niko ne kaže to nije. Čak i oni koji su bili jako skeptični, sad kažu da sam prav. Znači, nažalost, živimo u opasnom vremenu, to je kolega rekao, neću da širim priču. Ja vas molim samo ovo da čujete, ja sam to podelio tu nekoj valjeruzu, nisu svi dobri tekstovi, ja sam prosto morao da ispravim, hitno je to sad bilo. I da vidite, znači, ovo je dokaz da li mi znamo nešto o našem stvarnom starom zavetu, to znači staroj istoriji. A ne može narod da postoji, vidite, Grci, oni se stalno oslanjaju na neku njihovu istoriju. Poluizmišljeni, neću reći da je sva izmišljena, ali poluizmišljeni. Kod Jevreja također, dobar deo izmišljen. Ima tačno, sve je tačno, ima puno toga tačno, ali nije sve tačno. A kod nas sve to izbrisano. I kažu nam, evo, od Svetog Save, malo pre to, tu smo se negdje pojavili, ja sam danas bio, završila se u akademiji, tamo imali su neke konferencije u prvi vekovi, 7. do 9. vek, znači to rani srednji vek, to smatraju srpski i bugarski arkeolozi i još neki tamo učesnik. I nema, kažu, nema nikakvih zapisa da te peri. Nema zapisa, to dobro, šta ćemo. Ima izmišljeni zapis od oseljavanja Slovena, Srba, toga ima. Ali to je sad iznegirano, tako da kažem, postoje knjige, ja ovdje negdje stavio prvo moju knjigu, nije bitno sa te, izmišljeno oseljavanje Srba, nije bilo oseljavanje Srba, imali smo ranije jednu knjigu o tome, tako da. Evo, i ovi ljudi se ovdje, Milović, društvo, bore, znači, svi se borijem. I dokaz, još jedna će biti. Evo, kolega Antić je napisao tu knjigu, treba proći da se štampa, znači to je isfabrikovano na zapadu u kasnom srednjem veku i ranom novom veku, znači i uz pomoć Vatikana. Jer je tada
Srbija bila po Turcima, kompletno, sa Budimom. I u to vreme Rusija bila u haosu. Smutno vreme, ulaze Poljaci, demokratni su u Moskvu, 1612. To je vreme kad su fabrikovani ti razni tobož spisi i tako dalje, pisivani donosi. I zamislite jednu besmislenu priču da se priča odraslim ljudima, da ovdje stanuje neki narod koji govori ko zna kakvim jezikom, ispada, a vidjet ćete faktički kao šiptarski, a gore su neki Sloveni. Oni odjednom pređu i sve potisnu, pobiju, šta ja znam, i to je sad njihova zemlja, ovi što je ostalo sredstvo, oni sad se brane, vidite, otimaju se i danas izmaju. To je ta priča, to je nemačka priča. I mi to učimo. Naravno, nije čudo da smo poludili. Ja bukvalno tako, ne kažem ja, to kažu pročanstvo. To kremansko pročanstvo može da ga neko uvažava, ne uvažava, ja moram da ga uvažavam, da se ovih godina dogodili dobar deo onih napisa i događaja tamo koji pisu. Kad sam ja čitao pre 30 godina, ja sam mislio to šta je ovo, besmislica rekao. Evo vidite, dolazi i on iz tih kraja. Nije to slučaj. Znači, moramo se otrezniti ako mislimo da preživimo. Ali neću da pominjem sada, vidite, rat ovaj, biološki i tako da. Vidite kako živimo, sad to rat, Obama, tim i tako da. Čućemo Dragicu Žarevu sada sa dve pesme. Sam Milana Ružice koje se upotpunio ovaj naš prikaz ove knjige. Ljutice na mezi. Ljutite su i nepokorne naravi ovde na obalama meze, gde se bespregledne ravni Flandrije naglo spuštaju u privremenu dolinu i na toj međi prvi brežuljci počinju da skakuću prema Ardenima. Ovde ste oduvek živeli vi, najbliži rođaci davnih žitelja moje svemoravske mezije, čiji ste trag zagubili u nevernom pamćenju, ali ga još uvek čuvaju nepokorene, jer nepokorne reči. Zašto ste ipak morali da se odselite u tuđi, a ipak još uvek svoj jezik i srpsku da iselite krvu tuđe, a ipak vaše vene? Šta vas je primoralo da svoje trajanje prepustite tuđem i ne više svome odrođenom sećanju i svom zaboravnom, a sada tuđem pripovedanju o bilosti? Možda se narodi iskrcavaju iz svog pamćenja i napuštaju zavičajne luke zato da ukrcavši se u koračne lađe zaploveni iz reke roditeljke svoga zaborava i bace se sa njima u široki zagrljaj beskonačne vode koja sve jednači i sve vrati mi. Ali najčešće biva da tu i odatle obnevideli od nepristrasnosti sa gordom postojanošću u zaboravljanju primoravaju nebesnike da i oni jednom sasvim zaborave na nas. I još jedna pesma za našeg domaćina. Budi kao reka. Kneginjo od krsta i od Šumadije, satkana od krvi i od krotkosti, pomoli se svetom Savi da bdije nad našim gresima i da nam oprosti. Pomoli se bozima neba i bezdana za spas pramajke naše slavije, da ona od Božje mudrosti sazdana u liv nas svoje lepote salije. Ustani, poteci, ne leni se, stazama ćeš dobrote gaziti. Budi kao reka, ne penji se i svi će ka tebi silaziti. Kneginjo, pevaj dok nas večnost neba negde drugde našoj žizni meta. Negde se drugde naša pesma peva, naše su ljubavi s ovu stranu sveta. Tamo te čekaju i Svarog i Sava i majka naša, nebeska Srbija. Zato ne kloni
dok se srpska glava vraća na zemno telo sežitija. Ustani, poteci, ne lenji se, stazama ćeš dobrote gaziti. Budi kao reka, ne penji se i svi će ka tebi silaziti. Na kraju kao dolikuje, treba i pisac knjige da kaže neko reč. Ali umjesto tog pisca knjige, sada će iz mene progovoriti prvo imenovani govornik koji je zbog bolesti Ajkule Banja. Dakle, svedočim da se pitam da li je zaista bolestan i izmislio doktor Milan Brdar, moj najveći filozofski sagovornik, koji će sada kroz mene da vam saopšti svoju poruku. Ja ću sada, da budem doktor Milan Brdar, i će vas sada veoma zabaviti načinom da koji ću ja sada da izgovorim ono što bi vam on rekao da je sada ovdje. A već sada počinjem da preuzimam njegov način govora. Proimenjače! Počinjemo tako, pa ću ga nastaviti i reći ću vam njegovu poruku koju mi je on napisao. Nije mi samo rekao, ja sam je čak dao mi ovlašćenje da je napišem i da vam je pročitam. A ja sam kazao, ne, proimenjače, danas kada mi je rekao da se razboleo i da neće doći veličanstveni doktor Milan Brdar, najveći srpski filozof, ako se izuzmu prisutni, i koji mi je kazao, ovlašćujem te da u moje ime možeš i da napišeš to jer je bolestan, leži i jadan, ja? I ne može da čak ni da mi napiše to koliko je bolan, ja? I onda mi daje ovlašćenje ili da napišem i pročitam njegov govor, da ga ja napišem ili da ga izgovorim. Ja kažem, praimenjače, pa ja ću sada da budem ti. Kao što je moj đak iz prve beogradske gimnazije, veliki glumac Ljubivoje Tadić, negde u Đurevoj kući, kad je žurio na neku svoju predstavu, došao na najavno veče i kazao, sad si ti Ljubivoje Tadić. Ja sam tada govorio neku pesmu moju, ili moje pesme, inače ovo sa slobodnim strugarima, evo neko nasrće i dalje, izvinjavam se, morat ću da otvorimo to, molitvo, otklanjam i to Zorane. I onda je rekao, ja sada moram da odem, ali u budućim trenucima kada sam ja predviđen, ti govori mojim glasom. Ja sam u stanju da kao veličanstvenog Ljubivoja Tadića, odglumim, a sada odglumljuje, dakle, veličanstvenog i najvećeg srpskog filozofa, Gra Milana Brdara, ali mog praimenjaka. Praimenjaka, ja sam nekompetentan da govorim o tvojoj knjizi. Jeste da sam ja vrlo dobro razumeo kuda si ti krenuo, i gde si se zaputio kada si izmislio srpsku filozofsku terminologiju? I kada si zakoračio i zakopao u dubine srpskog jezika? Ali ja samo mogu da ti kažem da sam ja samo 50% toga saglasan. Ja vidim da je ispravno tragati za korenima srpskog jezika i za našega srpskog bića, ali prisjećam se Kantovih aforija čistoga uma u kojima je on sva krupna filozofska pitanja o postojanju Boga ili nepostojanju, o večnosti, odnosno o beskonačnosti prostora i vremena i o besmrtnosti duše, dao 50% verovatnoće i za jedno i za drugo. To što se sada događa, praimenjače, o, pošto je on Milan Brdar, kao ja Milan, ja,
imenjače, u istraživanju srpskog identiteta, jedni kažu jedno, drugi drugo, ja, gde se sada nalazim, mogu da kažem da je moguće jedno i drugo, i to je moja velika podrška praimenjače tvome poduhvatu, da ja znam sada, kažem 50%, 50%, kao i kart o besmrtnosti duše, o postojanju Boga i o konačnosti ili beskonačnosti prostora i vremena. To je moj današnji razgovor, braće i sestre, sa praimenjakom Jakovom. Ali on, znači, sad ću da ga iscinkaram. Sad ću da vam to kažem što će vam biti svima bilo koji veoma veliki broj vas zna ko je taj velika najveći srpski mislilac. Pa ću vam otkriti o čemu se radi. On je rekao da se izvinjava svima vama zbog nedolaska, zbog bolesti. Ali ja podozrevam da se pribojavao, jer na ovom istom mestu, a to naš Đoša pamti, kad sam ga ja iskaštigovao ovde u jednoj situaciji, kada sam mu ustavio na teret to što je on, a to je bilo i u jednom na slajmu knjige, kad sam govorio o njegovoj knjizi, Heideggeru, dvotomnoj, ovolikoj, ovakoj, gde, i gde je tamo Nietzsche i mene stavio sa mojim ranim pesmama kao moto za tu svoju knjigu i gde me pozvao da mu govorim na promociji o toj njegovoj knjizi na sajmu knjiga i gde sam ja kazao tada da je on došao do neverovatno tačnih zaključaka o stavovima najvećeg filosofa priznatog 20. veka Martina Heideggera, ali da je to senzacionalno da je on sa nakaradnim svojim pojmovnikom, srpskim jezikom, nakaradnim je došao do tačnih zaključaka. E, on se sada pribojavao da dođe ovde, da ću ga opet staviti na kritiku. Rekao sam, praimenjače, neću kunati se, ali on je rekao da je bolestan i nije došao i rekao je, praimenjače, govori u moje ime, sada sam ja, ovog trenutka, svi ovo vam govorim, ja sam sada pravilan brdan. Ja podržavam vaš celokupan poduhvat udruženja Miloš Milojević, jer preteže preko 50% moga procenjivanja ovoga poduhvata našega, ka tome da treba da se ja prilagodim srpskom filozofskom rečniku koji si ti, Fran Milane, izumeo i predočio i kroz ovu knjigu o kojoj je trebalo večeras da govorim.